Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. I u današnjem videu ćemo da prizovemo ukletu Pepa prase u Stumble Guysu. A to ćemo učiniti uz pomoć ovih ukletih Christmas spinova. Tako da, brzo, ko nije još lajkovao video i ko se još nije subscribe-ovao, nek to odmah uradi, a mi idemo odmah u video. Evo nas u Stumble Guysu i sada se vi sigurno pitate kako da prizovemo tu ukletu Pepa Pig. E pa, ovako, moramo prvo da otvorimo ovaj spooky Christmas wheel. Ajde, dajemo 90 gemova, koliko 180, nemam za dva, ali ajde, vjerojatno što više njih spinujem, to više imam šanse da dobijem, da mi se pojavi ta Peppa Pig. Tako da ajde da zavrtimo jednom, pa ćemo kasnije još jednom da zavrtimo i možda dobijemo legendary za malo. Nema vez, dobili smo Bigfoota. Konačno smo ga ulovili. Okej, to je to. I možemo poslije da imamo free guaranteed skin. Opa, gle ga, ovaj neki trkač. Race car driver. Odlično. Dobro, to je to. Ajde mi sada da zaigramo nekoliko partija. I ajde sa tim Bigfootom da zaigramo, jer možda tako će da imamo više šansi, jer smo njega baš dobili u ovom spooky spinu, tako da vreme je da igramo, vreme je da potražimo tu ukletu Peppa Pig. Ako se ne pojavi, poslije ću ja da kupim još nekoliko tih spinova. Vjerovatno što više vrtim tih spinova, to je veća šansa da prizovem tu ukletu Peppa prase. I da, sada ću da vam ispričam i priču o toj ukletoj Peppa Pig u Stumble Guysu. Znači, koliko sam ja pročitao na Redditu, jedan čovek ili dete, nisam siguran. Mislim da je dete, nemam pojma, stvarno ne znam. Ali svejedno, ta osoba je igrala Stumble Guysu 3 ujutru i da, nisam vam napomenuo, sada je 3 ujutru kao i uvek. Kada tražim ove mitove, uvek igram u 3 ujutru jer je tad najveća šansa. Lele, jer je tad najveća šansa da se nešto pojavi. Lele, dobro je, dobro je, daj da se kvalifikujem, to je to. Da, igrao je u 3 sata ujutru i otvorio je taj spooky spin i mislio je da će da osvoji neki legendary skin, ali naravno ništa dobro nije osvojio. I nije osvojio, ne znam da li je osvojio rare ili common skin, nebitno šta je osvojio, izgleda je to apsolutno nebitno. Lele, ovo je skočio u provaliju. Osvojio je taj neki skin i zatim je ponovo krenuo da igra Stumble Guys sa tim skinom. Zato sam ja pomislio da ako uzmem taj skin koji sam dobio, da ću da dobijem i veću šansu da mi se prikaže ta ukleta Peppa prase u Stumble Guysu. I nakon što je odigrao dve partije, u prvoj partiji mu se učinilo da je video nešto. Nešto roze, nalik Peppa prasetu. Nije imao pojma da je to zapravo ona. Lele, ali me ovaj bacio, eto, zaslužio si što si pao dole, eto ti sad uklizavaj drugom nekom. Ali nije prvo ni pomislio da je nešto ukleto, nego neki glitch nešto je pomislio da je to. Zatim kad je završio tu celu partiju, igrica mu se samo odjednom krešovala. I pomislio da je to čudno, ali nastavio da igra. Opa, Hot Wheels Hustle, odlično, zadnja mapa, idemo da se trkamo sada. I nakon što je ponovo... Lele, zašto sam ja ovdje bio zakočen? Ne mogu da verujem. Ajde, polako, polako. Ne, ja sam zadnji skroz, jel moguće ovo? Ne, gledajte gdje sam ja, svaka mi čast. Ta osoba je ponovo rešila da igra Stumble Guys i sljedeća runda je bila ta koja je promenila ceo njegov pogled na Stumble Guys, jer kada je... Opa, lela, me puklo ovo. Kada je krenuo da igra, odmah u prvoj rundi je video ukletu Peppa prase i on je pomislio da je to neki skriveni skin. Ali ne, nije bio uopšte skriveni skin, nego već neki demon koji je nekako ušao u igru i uzeo oblik te Peppa prase skina koji uopšte ne postoji u Stumble Guysu. Eliminated, jao, jel moguće ovo? Nema veze. I tako, kada ga je video, cela igrica mu se krešovala. Juh, gledajte ovo, dobio sam reklamu sa prasetom. E, ovo već može nešto da znači. Jao, šta? Jel ste videli glitch neki? Ja sam trepnuo i taman kad sam trepnuo, nešto roze je bilo. Jel to bila ona? Nešto
Roze je bilo, baš sam trepnuo u tom trenutku. Nadam se da će da vidite i vi i ja u videu, ali nešto sam video. Svejedno, krešovala mu se igrica i posle je uspeo da vidi to stvorenje u pravom životu. Mada ja čisto sumnjam da je to moguće u pravom životu da se vidi, ali kako god. Ajde mi ponovo da zaigramo ovu igru i da vidimo da li možemo sad stvarno nešto da pronađemo. To je bila ta priča, a sada je vreme da mi pronađemo tu ukletu Pepa Prase. Ako se sada ništa ne pojavi... Šta? O, boga mi se sad pojavilo, ali zašto? Ja sam zavrtio samo jedan taj spin. Šta, moguće je da se pojavio od samo jednog spina? Tog ukletog spuki spina? Okej, ovo mi deluje već kao neki ritual za tu ukletu Pepa Prase. Ali nema veze. Lele, ajde popni se! Moramo da je vidimo negde. Lele, ali mi uklizavaju, jel normalno ovo? Ne. Gledajte ovo, pa šta ja sad da radim? Gledajte ovo. Dobro, nema veze. Nego, moramo da je vidimo u igri. On je video u igri i zatim mu se igrica skroz krešovala. Ali koliko se meni čini, ja nema šanse da pređemo ovu prvu prepreku. Jel normalno ovo? Šta mi se dešava? Ne! Ja ne znam šta mi je. Ja stvarno ne umem da pređem ovo. Šta se dešava bre ovo? Okej, ajde, barem da ne... Šta je bre ovo? Ne mogu da se kvalifikujem. Ne mogu ovu prvu prepreku da pređem. Šta se dešava sa mnom? Okej, 3 sata je ujutru. Stvarno, jako je kasno i jako nemam koncentracije više za to, verovatno. Ili sam samo loš igrač. Što je daleko više moguće. Ju, ali me pukao ovaj čekić. O, ne, dobro je. E, znate šta? Sad ću budem eliminisan, ali nema veze. Liv, mani ga. Videli smo... E, sada ćemo opet da vidimo da će nešto da se desi. U, neće... Ovo mi je iskočilo, ja sam mislio da je to neki jump scare. Okej, imamo neki spin, barem da zavrtimo jedan spin u ovom videu. Ja ne mogu, brate, ono me uplašilo, onaj... Legendary, molim te, ne. Come on. Hvala za 2 tokena. Okej, imamo i ovo da zavrtimo jednom, ajde baš da vidimo da li ćemo nešto da osvojimo kao neka igračka, to je Christmas wheel, okej, jel ćemo nešto dobro da osvojimo, ajde nešto dobro, možda legendary, za malo legendary, šta je ovo, gledaj, retro robo, lele, ovo je baš cool skin. Sve u svemu, ajde mi ponovo da zaigramo, da vidimo da li možemo da ulovimo tu ukletu Pepa, pig, Pepa, prase, kako god vi želite da zovete. Na tragu smo joj, što znači da smo joj blizu. Moramo da rešimo ovo. Tile fall, ajmo, možemo mi to, moramo da se kvalifikujemo. Da se kvalifikujemo, jer sam tamo video Pepa Pig iza drveta je. Iza drveta video sam je. Idemo odmah do tamo, baš me briga ako se ne kvalifikujem. Samo želim da odem do tamo jer znam da je tamo. Ajde nek... O, kako klizam, ajde, molim vas neko tamo dođe. Ne, dobro je, idem brzo tamo, baš me briga za kvalifikaciju, gde si? Gde si Pepa Pig? Gde je? O bože, šta je to? Joj, beži odavde, beži. Dobro je, liv. Ne, ne želim više ovo. To je to za danas, to je to, ovo je već previše, stvarno ovo je previše. Jeste li videli kako izgleda? Stvarno ukleto. Hvala vam svima što ste pogledali video, ako ste uživali, ako vam se svidio video, ostavite jedan like i subscribe, ne bi škodio. I stvarno hvala vam puno na najvećoj podršci, stvarno ste najbolji, sve vas volim. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!